Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ako ste novi na kanalu, ja sam Dobra. Ja sam Amela. Evo ovako, prije svega lajkujte video i zaprate kanal, da vam se zahvalimo na podršci. Danas, napokon Amela i ja u tandemu, tako? Tako je. Pravimo ručak. Pokazat ćemo vam šta smo kupili. Evo, prije svega da kažem, uzeo sam ovaj jedan američki stik. Reću vam i cijenu i sve da vidite, znači njega sam, rok trajanja je, evo sam da okrenem kameru i sve ću vam reći koliko košta i ostalo. Ti ćeš malo dotad luk guliti. Da. Evo ovako, ovaj stik smo uzeli, znači on košta 4,13 €, koliko je težak, 230 grama. To je neki stik. Evo ovako vidite, koliki je, kao neki američki beef steak, ok, taj smo uzeli, to je neka jeftinija varijanta i uzeli smo ovaj roast beef, sad ćemo vidjeti odakle nam on dolazi, znači on inače košta kila 25,90 €, znači ovo ima 190 grama, njega smo platili 5 €. Znači vidite koliko on skuplji od američkog. Znači ovaj američki kila je 17,90 €. Ok, baćemo se tu, možda će Amela, što si ti rekla, da ćeš jesti ovaj cvibel stik, ja? Da. Da ona pije vodi. Amela je već žadnila prije. Hajde ću ja luk, pošto sam vidio non stop da ti plačeš kad sječeš. Aha, nisi pila vode, stavila s vode u usta, jel? Mm. Dobro, ja idem da se bacam da sječem luk, a? Amela je stavila u usta malo, kak se zove, vodi pomaže, a? A ja ću dotad da je sječem luk. Znači, luk ćemo isjeći ovako, ne mora sitno i sve tu. Napraćemo neki fin ručak. Možda ste primijetili da smo počeli dosta više povrće da koristimo. Kako nam u posljednje vrijeme. Ali tu nije loše, ja mislim. Šta ti misliš, Amela? Da li je loše koristiti povrće? Nije. Mogao sam na krupnije luk. A ja bi stara luk isto da s ovim napravim. Zajedno. To bi ti posebno luk odicala. Dobro, ti ćeš jest tako, ja ću se ovako napraviti. Može. Eno, džaba, voda, ona ja uču. Pa mogu reći da je nije tako blag. Uf, ovo će biti dosta ljube luk. Ne moraš više. Ti luk i koga izmisli, Bože me oprosti. Kako ti put moram plakat? Dosta je to. Daću mu otkaz. E, ja idem oprat ovo. Aj, vidi, ovaj se pokvari. Ovaj se pokvari, idem ja oprat. Dok Amela se isplači. Aj, plać, šta ti je žao? Dojče luka, dojče cvibel, žao. Amela je se isplakala, možemo li dalje? Valjda možemo. A? Ajde, šta se... Eva, ko... Ti ćeš to sjeći. Ja ću ovo isjeći, ti možeš ljube staviti gdje ćemo peći minsu i pripremiti za ovo gdje ćemo dinstati. Jel ćeš ti sjeći da ja pripremim? Šta ti je lakše? Evo, ovako ćemo... Evo, povrće možemo ovdje. Tiknut ćemo ovako, da ne bude ni sitno, ni krupno. Što mi što će ostati u tavu oba stika? Pa, teško. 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 Pa onda ćemo staviti, povrće ćemo u ovo, tamo. Hoćeš li to povrće da se zapeče samo ili kako? Da. Kako si mislila? Pa onda ne možeš, onda moraš se posebno. Jer, pa ja, pa stik ću peći tavi, a povrće u šir. Ne, povrće moraš, ne možeš sve zajedno povrće peći, ali ćeš onda početi to da se dinsa, tikvice će da pusti svoje sokove, luk će da pusti svoj sok, paradajz, razumiješ? Pa ja, ićemo na fazon sataraša, razumiješ? Onda ti to nije prženje, nego dinstanje. Pa ja, dinstanje. Da, idemo na fazon sataraša, kao sataraš je prilog, razumiješ?
Dobro. Jel se jede to? A šta ti je prije, zašto će ti mozzarella? A, pa mozzarella će biti da te osvježi, da klizi. Da klizi? Da. Umjesto salati, pošto imaš povrće. Jel može tako? Adu. Znači, ako si za... Ovo ćemo petiljku sam odsjeći ovako. Ćemo ovako. Šta misliš, jesi ti za? Dobro, ti praviš. To ide tu. Ovo si kupno, ti kliče ide za ovo. Pa vidiš, to se sve ljube, kak se zove, sječe. Kad jediš, razumiješ? Sad, vidiš. Ja, da stavim, da se povrće din stavim. Da, da, povrće možeš, luk možeš prvi staviti. Hoćeš na onome buteru? Da, da, ovaj novi što sam uzeo. Gdje sam ga stavio? Evo. Evo ljudi, kupili smo ovo. Znači, buter šmelce. Šmerce. Ovo je po 500 grama košta, koliko sam platio? 5 eura, 5,5 eura. Znači, piše da je odlično za... Pršenje i tu, kuvarca će tu staviti, glavna, ja sam tu sam... Ovo je dovoljno? Ostavi još malo, da možeš pariti. Vitamin E, ovdje piše E. Gdje? Pa da, tu je zdravo, bolje nego ulje bilo kako. Slobodno ti stavi još malo ljube, dok luk ne pusti svoje, kapiraš. I na tom ćemo isto i stijek peći. Dobre, onda ću ostaviti kašku ovako unutra. Da. Sad ćemo sačekati samo da se ovo otopi. Koji ćeš ti jesti, američki ili ovaj? Ja ću jesti ovo, obično ti jedi američki, možeš tako? Može. Pošto ti se bolje razumiješ u ove stekove to. Zna ona za sebe. Što? Pa ti... Šalim se. Ti jedeš ovaj malo kvalitetniji. Nije moj od guzci. A da vidim, tvoje gore od plečke, ja mislim, ili piše, ne piše? Ne piše. Ne. Ne. Ovaj gore dio, ja mislim da je to ovaj ovdje dio. Mora da je negdje obilježeno stane. Nije negdje obilježeno. A bude većinom obilježeno koje dio pa ovi... se jede. Kod mene ima ova ogromna žila. Kod tebe? Pa ne, nije kod to žila. Nije pa to žila, to će... To će biti masno, stara, aha, razumiješ? Sad kad ga sam izvadim i sam isječam tu, razumiješ? Aha. I onda to se faktički istopi. Evo, ja ću odmah staviti luk. Ma ja, luk može staviti odmah. To je već krčka. Ja. Ovo je sataraš, ona varijanta što nismo završili. Da. E, super, tamo će men trati tanjur. Evo. Tanjur, gdje ću s paradajzom? Kad ćeš paradajz stavljati? Ću sad odmah čim se luk malo zadim, sad ću odmah povrće to staviti. Sam dozim ja ovu kupaču. Paradajz, evo ovdje ćemo paradajz. Sad će ovdje malo. Da, ja mogu samo na dasci, kako se zove, meso da otvorim, da posolim tu. Evo, onda smo riješili to. Aj. Ja ću oprat dasku i tu. Evo. Nema šta, evo ja ću uzeti svo povrće, tako da te možu dalje. Evo, ako idem ja da operem daščicu malo, samo radi mise. E, ljudi, idem ja da otvorim meso i da ga začinim. Može. Sad ćemo vidjeti kakav je miris. Iskreno, ok. Koliko sam rekao ovaj 200, ovo je 200, ne znam, nija sam, ova ima 230. Ali ova malo zeznula se, američki ima 230. A? Šta još sadi? Ti voliš da je bolje pečen stik, jel? Da, da ne bude onako krvavo. Dobro, onda ćemo ljube tvoj stav prvi. Može. Nek ima onako malo rotkaste boje. Tanak je, nije nešto debel. Pa da ga možeš normalno ispeći. Pa nema, tvoj ćemo stav prvi. A da nije duž stav, da nije prdo. Jeste. Tu ćemo bez sol. Inače stek vam je ko riba, njega ne možete presoliti nikad.
E sad ću obaš apsuto, dok sam malo prodinstala. Da. E, tako, meso je spremno, jesi ti upala tamo? Ne. Kako? Hoćeš na maks ili normalno? Ma normalno, lažem. Evo na dva. Eto. Meso je spremno. Ja čak mogu krenuti da koristim tanjure, to je da koristim sad mozzarella, razumiješ? Šta misliš? Tanjure. Odu sam oprati ovo. Amela se zabavlja tamo oko povrća, a? Da. Ja ću nama već sad nasjeći mozzarellicu. Čisto da imamo, eto, malo i sira, a, u sklopu. Ćeš malo maslinovo ulje preko. Pa možeš ako imaš. Hoćemo staviti? Salatu nećemo, a? Možeš napraviti salatu, tomate, mozzarella. Jel imamo jedan paradajz? Imamo. Hoćemo napraviti tomate, mozzarella? Ali previše se tako sjekao, da. Koga? Mozzarella. Nije, ona traja još tajna za salatu. Jel ima paradajz? A mislim da će biti previše, ima ovo povrće, ima što i... A čisto onako kad se gotivimo, da se gotivimo do kraja. No aj uzeti moraš... časačke. Šta to moraš? Postavimo na jedan paradajz. Do, do. Gdje je paradajz? Eto ga dobro. Nema? Ima. A ima. Koliko ćemo, jedan ili dva? Ovdje. Pa vidi koliko... Ajde, napravit ćemo jedan film sa lacom da operem. Pred tanje. A, ima tanje, jako da. Jel ćeš onaj dugački možda? Viš, je tako. Znači ti to znat napravit? Neću. A joj, Bosiljak nam je otišao, jel? Pokvario se. Ja. On je otišao da dođe. Ne, veze, sad ćemo mi napraviti. Još uvijek je ljut. Ko? Vuk. Nemoj zezati. Sad je on ti s njega stalo. E, a kad se to stara ulje zagrije... Aaaa! Čuješ, Ljube? Šta je? Kad se zagrije to ulje, ti možeš svoj stek staviti. Ovo se zagrijalo tako. Pa ja. Uj. Možete i uzeti svoje. Gdje ćeš pošao? I sam ga poklop da se ne puno ne čuje, da ne trim da... Salat. Ti si nešto radila sa ovim nožom dok je ovako tu. Probala sam svašta. To vidi. Uži se. Malo je mena Amela njega zaznula. Pa imaš tu gdje onaj, što se oštri. Ne, jesi sad vremena, sad se radi. Puno parom. Ja volim ovu salatu, ali da je malo zapečen, razumijete? Isplaka se. Ali sad nećemo, sad ćemo samo ovako. Nije loše ni ovako, a? Mm-mm. Ja sam prirala tak. Baš mi fali taj posao. Gdje si radila to? Kak se ne sjećaš? Ne sjećam. Jedan restoran. Radila predjelo. Aha, aha. Suze mi idu. Jaki sad nasilje. Ublaž malo. Čime da ublaž? Malo po soli, malo po biberi. Dobro, šefce, hoću. Kako vi kažete. Vaša reč, moja zapovjed. Može. Ovo samo paradajz posolimo. Tu. Za vojno nemamo ništa za gore, a? Ima priješnju. Ima, može. Evo ti još stara ovog. Da, bit će lakše. Bit će lakše malo da ublažiš bol. Ne, mora se oprati to, čuviš. Da, no. Da, ja, već. Neće on ići. Neće dalje od zemlje, što bi se rekao. Možete njega okrenuti.
Evo ljudi, salata je gotova. Znači imat ćemo ovaj paradajz mozzarella salatu. Još ispečemo meso i povrće se prodinsta i idemo. E sad dok se ovaj stekić peče, uzmemo ovako malo bijelog luka, malo. To je što? To. Jesi miješao povrće? Ja sam promiješao, sam pokopisao, možda čak i smanj. A smanjila se, ali? Ja sam smanjila, da, ovo prži. Pa ja, možeš još ko smanj. Ja stavit ću na jedinicu. Maja. Gdje bi kovač? Uzvete bijelog luka i onda sa njim samo ga vamo. Samo malo ljudi. Uf, ovo vruće. Možeš to pojačati. Nek se peče, može se sad i poklopiti. Eto. Tu. I to će biti bukvalno ručak za brzine, jel vam? Da, evo i ovo isto gotovo. Ma ja, sam poklopiš i ostaviš malo. Začinili smo. Da, sam je ovo nešto. I eto ga ljudi, ručak za 15 minuta na stolu. Nadam se da će biti ukusno dobro. Znači, ovo je onaj američki stek, to je moj. Još malo pušta sokove, to je super. I povrće ovo što smo prodinstali. Ovo je amelin. Amela naravno majoneza uvijek. I ovdje je naša salatica. E sad ćemo probati pa da vidimo kako je. Jete nas ljudi, idemo napokon da probamo, ljube, može? Može. Sam da pomjerim malo vamo. Šta ti misliš, Amela, kako će biti? No šta sam možda možeš god donijeti još? Šta? Da donesem još sol, jel ne treba? Pa još nećemo, ajde prvo ćemo probat. Opa! Peku me oči. Peku te oči? Da. E, idemo, odsjec, komad stijek. Ništa ne vidim. Imao se malo više ispeko nego što je trebao. Da, ćemo nazdraviti. Aj probaj. Da, probam. To je baš sočan, mekan. Da, ali sam da vidim. Nije to luks. To je puno bolji. Ovaj je malo žilavije. Da, pa to kaže da. To je mekaniji. Znači ovaj jeftiniji američki za prvi utisak je kao bolji, jel? Ja. Gdje ćeš ti? E, mene luk sad ljudi grize. Ne vera. Šta je ovo? Da, grize. Znači sam mi pobjegla malo. Grize, a... Dajem salvetu. Salvetu isto tebe. Evo ti, a vidiš kako je. Otkud sad tu? Pita Boga, otkud? Ruke. Nismo prali. Ma nije zato. Šta je ovo? Da, ja u jednom trenutku nisam ništa mogla da vidim. Šta je ovo, ljudi me? E, salatica, Amela. Može i salatice malo. Ja mislim da ti presolio povrće. Što, nisam. Knap sam stavio. Ne, kad si. Aha, kad sam probao. Ja lukno. Ma ne, luk nekako. I sad jedemo kruh, 5 šnita, 4 eura. Znači mora se šparat najviše na kruhu. Jel, Amela? Da. Evo ga. Evo, znači dok ose dolaze, znači da je dobro. Uf, ja stroče ovi.
Dobro je. Pa onako, ništa specijalno, neko baš voli stik, meni je, šta ja znam, draže mi pojest pilet. Nego je dobar stik. Ovo je moj baš žilav. Mi je. Hoćeš pola ti ovoga, a pola tog. Možda tako fair. Ma ne, nije malo. Što? Dobro je. Povrće je dobro. Samo je neki zdravo. Salata malo. A uzela se? Uzela, već sam pojela. Dobro se. Da se mogu ja malo majoneze, a? Uzmi, ide uz meso. Čisto da ispoštujem dijetu. Ovako može bi više prijelo. Neki dobar komad piletin. I u subotu moramo piletinu kupiti. Da. Nismo dobro. Ne možemo. Što? Šta imaš u subotu? A da ja imam u subotu ljudi utakmicu. Opet subotom. Nikad me neće ispoštovati za piletinu. Imam utakmicu, igramo protiv Dinamo Drezdena, nekih amatera. To je skup amateri. Igrat ćemo na Kelnovom stadionu pomoćnom. Možda snimim vlog, pišite ako želite vlog. Evo kak se ispekao moj. Tako da ništa nije dove subete. Pa možda stignem ranije. Pitanje je. Dokad ti, kada imaš i kad ćeš doći? Pa ja vratno ću stići. Ako stignem ja odmah direkt od gore i uzmem piletnu. Ode mi tanje sa stola, bog te. A malo ganja tanja. Vidi. Malo tu nož. Trebao sam najmali nožić uzeti. Evo sad ćete vidjeti kak sam ja ispekao. Meni je ovako idealno. Kod namele je malo bolje pečeno, ali tako? Da. Znači ide dobro amela. Da. Klizi. To je najbitnije da ide dobro. Evo lopte tu. Pa joj. Šta ću raditi u subotu onima iz Drezdena. Došli s kako se zove s dobrom igrati. A ja nisam igrao utakmicu, ne pamtim. Pa nisam 10 godina igrao. I sad onaj tamo glavni kaže ajde dođi ti. Znaš. A ti si s njima svake srije utorkom i sjedi skoro. A ja kaže, dođi, a ja nisam htio ići na ta utakmica. Ja više volim na rekreaciju, nisam ja više za utakmicu. Valje trčat. Rekao, aj. Kad zoveš, vidio da sam smršao, da sam se popravio. Ma, super se mora biti od buta. Ti si birala, stara. Ili je bio vrat. Dok je ovako žilavo. A znaš što ti to tako? Zašto ga prepečiš? Ostaviš malo krvavo. Onda idealno bude. Klizi. I ali ovo je baš fora salata. A? Da.
Drugi put ćemo napraviti, sam ćemo malo zapeći mozzarellu. Smanjio sam dosta kruh da jedem. Ganjamo idealnu težinu. Ne znam ni na koliko sam kila. Sakrio sam vagu. 20. 21. ću se vagat. Pa, iskreno se nadam da će biti nekih rezultata. Ja nadam... kažem da ćeš imati 93. Do kraja dijete. A ne možeš kretati, ja sam sinoć večer u koliko sati? Nemam pojma. Pa bilo je pola dva ujutro. Večeru sam i to obilan. Nije. 10 sati. Moguće. Pojeo sam konzervu ribe, pojeo sam kulena. Da. Pojeo sam šnjitu kruha, pojeo sam salate. Nije bilo. Nije. Pa... bio je luk, ja mislim. Luka. A vidit ćemo, aj. Borimo se, ljudi. Halala, malo. Što ti je? Odvan, stan. Ajde, istina. A? Dobro. Šta? Kruh i krije. A ovaj kruh? Sjemenka. Tu. Pa moraš vakat. Eto šta radi, udavi se. Aj sjedaj, nastav dalje. Uj, nastav. Nije to meni jednom bilo tog hljaba. Pa sjemenka mi prošla. Da, zato njega mora sažvakat dobro. Nije to meni jednom bilo, od njega meni spala viška. Gledaj. Mm? Sjemenka se zaglavila. Eto šta ona radi. E, danas sam se isplakala ako nikad u životu. Eto šta ona radi. Umalo se udavit zbog tvog. Pa što jedeš šta, imaš tam, ima tamo tosta, ima ovog kruha, ima čak jedni krekira. A kako mi prođe? Idem u suzama. Više goda me nego dugo da jedem. Eto, ja kažem halal. Nam si čobisa. Ja ću uzeti još povrća, ćeš ti? Nije će Amela, ima sad strah i da jedi. Aha. Povrće? Idem po salvetu. Evo ima moja. Daj. Što sam ja oči brisao. Sačka, sad ću ti dati. Ura se udavi. Sačkaj. Na tu polu. Evo to veće. Eto. Ja kažem halal. Gotovo je kad udaviš. Stop tu. Mene se to desilo isto par puta sa tim kruhom. A nisam uzela veliki komad, malo. Nije, to uveze jer on ima tvrde sjemenke. Gdje salate, ljubav, on stoji? Nije mi sad ni za salate. Dobra je kombinacija. Ja ti kažem, jed polako, bud gospodin ko dobra. Žvaći, ovo. A ne, ona je trpa. Eto, šta ona radi. Ja mi se smije. Ko? Šalim se. Dešava se svakom. Ti su to progutala i uzela vode, jel? Da. Takav danak,
na iskustvu mlade Amele. Mislila sam da će ga voda pročerpat. No, da. I Amela. Ocjena za ručak. 10. Kako je luk dobar. Ja ću za današnji ručak dati ocjenu. 9,8. Može. Došto je sve tope i salata i manje meso dobro, kod nje kaže njen komad je malo žilavije, da. Povrće je dobro. Ne bi dao desetku jer meso je dobro pečeno, nije da, tu šta. Da, vidiš kako tvoje ruskaste boje unutra. Ja vidite. Ja sam svoj, i on ti svoj ispekla kako voliš, ono da. Dobro pečeno. Sad ne znam što ne bi dao desetku, možda se... Znaš kako, daj na grilu pečen, na roštilju ovaj stik, na vatri. E onda bi to bilo tu još bolje, razumiješ? Ali ovako, ono što iskoristiš, što imaš, ok. Salata isto to bomba. Mada salata u ovom slučaju nije bila ni potrebna, ali eto. Počeo si paradajz kvarti sve pa da se iskoristi. Nemoj jest ljuba pečno, zagrcat ćeš se. Do. Njega isto moraš dobro sažvati. Kažem, svaki zalogaj 30 puta. Ja kad bi 30 puta žvako, ja bi izgubio volju za jelo. Ne bi je više glazan. Da. Otpala bi mi vilca. A realno niko toliko ne žvače. Pojma. Ja dok sam bio mal, ja sam jeo jedan obrok po 45 minuta. Tukli me zato što jedem polako. Zagledam se u televizor i žvaće. A dobro, sad je to već. Ja sam se najao ljudi, iskreno. Sad je ima... Halali. Šalim se. Vidi. Slatko je. Na zumzara došla. Ja. Kruh odličan. Evo Šamela jede, ja sam jeo. Gdje? Nije ću to ona niš pusti. Ona čula da si ti daviš. Baš. Ne mogu više, taman. Proteini, zdrave masti. Amela čisto, ona malo sporije jede od mene. Nisam nija, ja mislim da sam jeo brzo, ne sjećam se. Ovdje kod mene nije dobro ispeklo, vidiš, malo krvavo. Ja, pa to ti najbolje. Ne znam, ja sam jeo brzo, polako, ne mogu cijent, nisam se vidio. Ali, najao sam se. Ti? Pa imaš ti još dosta pojestio. Daj, čitav komad mjesto, što kru ne jediš? Rizično mi je. Amela ima sad strah da jede. Trebalo se da je mali nozić uzeti taj tup skroz. Malo se udavi. Ali ovo je hit. Što se udavilo? Ne bi ti bilo ništa, ja bi skočio, sam bi te stisnuo ovako. Već mi se sve krenuo vraćat nazad. Pa ja. Krenuo sam povraćat.
Pa uzmem, sam te bacim dole s balkona na betona lijeđa i sve sam ispadnem. Pa ja, tak se spašava. Jezda doba slobila prvi pršljen i tu, ali to nije ništa. Da, nije ništa. Ništa strašno. Mogla bi nastati jesti. Da. Evo ljudi, mi ćemo ovdje odjaviti video, ocijenili smo, najeli smo se. Amela ima još ovo pojest. Da. Tu, tu. Znači vidjeli ste sad koliko košta stijek, ovaj moj košta 4 eura, njen 5. Ovog povrća, ovo ono, sve kad se uzme od svega pomalo. A najmanje 10, ma nije 10 eura. Pa nije, po osobi ovo izadnje neki 7,5 eura. Pardon. Tu sve kad se uzme i eto. Povrće je ostalo. Tu jeste ono kao sataraš nešto, ali tako? Da. Ostalo je još. Možeš se čak ono biti prilog za večeru uz nešto. Sve u svemu, odličan ručak, salaca, odlična, sve je dobro. Mi bi ovdje odjavili klip, lijepo smo jeli. Evo, pogledajte. Tanjuri su gotovo prazni. Amela, jes dobro? Jesam. Hoćeš još jesti ovaj kruh? Mm-mm. Ovaj sam ja, ovo je dobra dijeta kruh. A jedem ga. On je baš zaznu, pun je sjemenke, ali je zdrav, zdraviji od bijelog. Znam što ga treba dobro sažvakat, zato ja malo govorim, gledaj kako ja jedem, kog prirodni gospodin. Znači prirodni gospodin. Ali nisam stvarno uzela veliki komad. Pa znam, pa da su uzela veliki komad ne bi se zakrštala, žvakala. Jer koliko imam puta on klizno. Ili kad jedem one grickalce, znaš? Jedem one grickalce i samo mi prođe. I zagrcam se. Najgora stvar kod tega što može u ratu uzeti vodi. Ja sam odmah vode, ja sam ostala da me samo ošlo u stranu, razumiješ? A. I meni stoji sada ovdje pa negdje. To ono što... I ja sam odmah rekao, pročerat ću ga vodom. E, pa to ono što ja kažem da ste paničarka. Ne, u nijednoj situaciji ne smiješ paničiti. Jel' tako ljudi? Ako paničiš, možeš sam još gore napraviti. Eto ljudi, mi ćemo ovdje odjaviti video. Može. Pa se mi onda vidimo ljudi sutra u nekom novom videu. Samo lajkujte. Nešto kažem, da. Lajkujte, komentarite, zaprate kanal, podijelite video, znak podrške i naravno sve besplatno. Mi se vidimo u nekom novom videu. Ćao. Ćao.